Formula Strasti, dan 3. Danas sam se vozim ponovo ulicama grada Beograda. Novi Renault MEGANE i Naxi Nacional predstavljaju Formulu Strasti. Ćao, ja sam Aleksandar. Kristina. Drago mi je. Gde idemo? Idemo do Zire. Druže, da mi pomogneš nešto? Dobro. Vidi, aj ovako ćeš. Vrati ovamo. Poštovanje, Aleksandar. Znači idemo na Topčidersku zvezdu. Idi napred samo, vepra sam nekog izgubio. Kod mene strast, druženje su moji najbolji drugari. Budi strast, udobnost. Taj posao moj vezano za svinje. Znači sve što se tiče te svinjarske teme, mene to uzbuđuje direktno. Ja volim više sigurno vožnju, ne tako nešto brzo. Moja velika strast je, na primjer, crtanje. Sigurno ću popodne nacrtati i tebe, prijatelju, i ovaj auto. Sudim, ja sam fudbalski sudija. Opa, imao sam juče već jednog fudbalskog sudiju u Novom Sadu. Mi smo, kaže, raspoloženi za druženje. Jest. Šta najviše roditelji kupuju, to me interesuje. Pa plišane igračke i kocke. Ali imate nešto za stariju decu, onako kao što sam ja, na primjer? Za stariju. Lepi ovaj Megane. Sviđa mi se. Je li udoban? Sviđa mi se, udoban je. Renault je super to. Kao da ste u kancelariji, Kao da lepo si u ste si. kancelariji, ne gledaš na ovo, na ono. Razmišljamo o tome i onako duše mislio sam se za nekog klijena ovoga, ali Aha. vjerojatno ću to uzeti. Jel da? Da. Opa! Ovo ovdje, jel? Aleksandra, drago mi je bilo. Također. Vidimo se, hvala vam puno na druženju. Jako ti je lep auto. Hvala. Jako ti je lep auto. Hvala ti puno. Hvala. Čekaj samo da ga ne okrzne. Aha. Vidimo se, druže. Ćao. I to bi bilo to od naših vožnji po Beogradu i Novom Sadu. Bili ste super. Spremni smo za dan odluke. Šta to znači? Sutra ćemo vidjeti koja će ekipa od prijavljenih pobediti i otići sa nama u Moncu. Ovom prilikom bih pozdravio Ivana i Klemena, moje kolege iz Hrvatske i Slovenije. Mi smo svoje odradili. Da vidimo vas. Budi deo MEGANE Formule Strasti i sa još dvoje prijatelja otputuju u Moncu na trku Formule 1.